Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Милосердия, двери отверзи нам, благословенная Богородице. Надеюшися на тебя, да не погибнем, но да избавимся тобою от бед. Ты боеси спасение рода христианского. Премудро, смирно стоймо, чуймо Sveto Evanđelje, mir svima. I duhovi tvojemu. U Jovanu, Sveto Evanđelje, čitanje. Slava tebi, Gospodi, slava tebi je. Pa se osveti voda ova silaskom Svetoga Duha, Gospodu se pomolimo. Gospodi, pomiluj. Da se pošalje na vodu ovu dejstvo nad sušastvene trojice, Gospodu se pomolimo. Gospodi, pomiluj. Da se pošalje na vodu ovu blagodat. Blagoslov kojim je Jordan blagosloven, Gospodu se pomolimo. Slavinjući presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu mladičicu našu Bogorodicu i uvek Djevu Mariju sa svima svetima, sami sebe jedni druge i sav život svoj Hristu Bogu predajmo. Jer je Gospodi. Jer tebi priliči svaka slava, čast i poklonjenje Ocu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i uvekove vekova. Amin. Strost. Oče, blagoslovi. Hristos, istiniti Bog naš, molitvama prečiste svoje matere, sveti slavnih i svekvenih apostola i svi sveti, da nas pomiluje i spase kao blagi čovek ko ljubi. Amin. Molitvama svetih otaca naši, Gospode Isuse Hriste Bože naš, pomiluj nas. Amin. Neka je na zdravlje i spasenje ova naša današnja molitva. Evo, mi smo se kao i svake godine okupili ovde na ovom mestu da zajedno proslavimo Boga, da zajedno dočekamo Vaskrsenje Hristovo, da se pomolimo pred ovaj praznik, da saučestvujemo u stradanjima i mukama Gospoda našega Isusa Hrista. Ali kažem, evo, ovo su stradalni dani, dani tuge, dani žalosti, ali evo za nekoliko dana dolazi nam svetli veliki praznik Vaskrsenja Hristovoga, najveći hrišćanski praznik i najveća pobeda, a to je pobeda života nad smrću, jer znamo da je Gospod Isus Hristos vaskrsao i pobedio smrt i nama darovao život večni. Neka bi Gospod Bog dao da se okupljamo još mnogo godina, da ovo ovde što mi radimo i što činimo da bude na korist svima nama, da Bog podari ljubavi, snage, napretka, Božijeg blagoslova za sve ovo što se ovde radi. Još jednom neka vas Bog blagoslovi i podari svakoga dobra. Amin. Amin. Još jedno tradicionalno slikavanje vaskršnjih jaja u organizaciji Udruženja građana Baštine i budućnost Aranđelovac 1859 i Udruženja građana Deca u srcu. Razgovaramo sa predsednicom ovog udruženja, Snežanom Žarković. Još jedan lep i svečan dan, iako na Veliki petak najtužniji hrišćanski praznik, ali navikli smo da je na ovaj dan dosta kako sugrađana, tako i članova udruženja koji učestvuju u oslikavanju jaja. Kako će danas sve to izgledati? Pa kao što ste i sami već rekli, tradicionalno već duži niz godina Udruženje građana Deca u srcu i Udruženje građana Baština i budućnost organizuje uskršnje oslikavanje jaja upravo na Veliki petak, najtužniji dan u hrišćanstvu, prosto kao jedna uvertira za u susret predstojećem vaskršnjem prazniku kom se raduju ne samo deca nego i svi mi odrasli. Ono što iz godine u godinu ponavljamo jeste da se uvek okupimo ili u prostorijama Udruženja građana Deca u srcu ili u dvorištu etno kuće Milošević. Ove godine nažalost vremenski uslovi nisu nam dozvolili da budemo u dvorištu etno kuće i da uživamo u prelepom ambijentu, prosto smo morali da budemo ovde u prostorijama udruženja. Odziv dece je zadovoljavajući, deca još uvek pristižu, mada smo možda malo napravili i pometnju oko cele organizacije, smo najpre najavili događaj u dvorištu etno kuće, onda smo se prebacili ovde, ali verujemo da će proteći u najboljem redu i da ćemo uspeti u našoj misiji, a to je da oslikamo jaja koje ćemo kasnije odneti u Vrbičku crkvu, a već u nedelju ta naša uskršnja jaja biće podeljena nakon liturgije deci koje budu prisustvovala liturgiji.
Kojim tehnikama će danas deca raditi i šta je to što će se koristiti pri oslikavanju jaja? Pa mi smo juče bili jako vredni, moram priznati, i onda smo jučerašnju radionicu iskoristili za kuvanje i bojanje jaja. Danas će ta tehnika oslikavanja prosto biti samo temperama, flomasterima ili ćemo možda neki onako malo kreativniji koristit će i dekubaš tehniku, tako da ćemo imati i salvetice koje ćemo lepiti na jaja. Pored uskršnjeg oslikavanja jaja danas na Veliki petak, koji predstavlja najtužniji dan u hrišćanstvu, mi smo, odnosno korisnici udruženja i zaposleni u udruženju, dogovorili smo se da pustimo danas u nebu 19 belih balona. Tih 19 balona predstavljaju zapravo 19 godina, nažalost, prerano preminule naše volonterke Ane Aleksić, koju naši korisnici zapravo su obožavali i mislim da zaslužuje da na jedan ovakav dan da je pomenemo, eto, prosto eto, simbolično da pustimo te balone u nebo. Kao što ste pomenuli, već ste imali niz aktivnosti tokom ove nedelje, pravili ste i različite dekoracije. Tako je. Obično sve radionice pred uskršnje praznike upravo budu i posvećene uskršnjim praznicima, u smislu da dekorišemo prostor, u smislu da deca oslikaju najrazličitije crteže. Tu je naravno i uskršnja dekoracija. Pripremili smo, oslikavali smo zapravo jaje od stiropora koji se nalaze u našoj prostoriji. Ono što je jako bitno da napomenem je da su naši korisnici prošle nedelje učestvovali na likovnom konkursu koji je organizovao Savez mentalno nedovoljno razvijenih osoba iz Beograda. Prosledili smo 3 najbolja rada, tako da verujemo da će neko od naših korisnika možda i osvojiti nagradu. Koliko i ovakve aktivnosti znače zapravo korisnicima, tu su svakako i, kao što smo pomenuli, drugi mališani iz grada. Ovo je dan kada se svi okupljaju u vašem udruženju. Naši korisnici prvenstveno vole druženje i sva ova okupljanja ovakvog tipa njima i tekako znače. Oni, pored toga što vole međusobno da se druže, uvek se raduju novim licima, posebno što danas imamo priliku da nam se na današnjoj radionici priključe i deca iz opšte populacije, odnosno naši najmlađi sugrađani. Tu su naravno i članovi udruženja Baština i budućnost, a naši korisnici uvek se obraduju gostima koji nam dođu u udruženje. Ovo je svakako prilika da pomenemo i druge planove udruženja Deca u srcu za ovu godinu. Tako je, mi početkom kalendarske godine uvek konkurišemo sa projektima koje nam resorno ministarstvo odobrava. Ono što je jako pohvalno kada je reč o našim aktivnostima jeste da svi ti projekti prosto se nastavljaju iz godine u godinu. Resorno ministarstvo je prepoznalo potrebu za tim projektima, tako da to su uglavnom radioničarske aktivnosti koje se unazad organizuju od 2013. godine. I ono što je jako bitno jeste da korisnici vole da dolaze na naše radionice, da su aktivni i da imaju zaista zapažene rezultate. Razgovaramo i sa Milonom Boškovićem, članom Upravnog odbora Udruženja građana Baštine i budućnost Aranđelovac 1859. Ovo tradicionalno oslikavanje jaja je zapravo odličan vid saradnje vaše udruženje i udruženja Deca u srcu i tradicija koja se obavlja dugi niz godina. Jeste, tako je lepo i čuti reč tradicionalno, jer to upravo znači da dugo godina i ovo radimo i da nadam se da ćemo još dugo godina sa ovom decom oslikavati uskršnja jaja. Nažalost, ove godine zbog lošeg vremena nismo uspeli da se organizujemo i da ovu manifestaciju održimo u prostorijama i u dvorištu, u etnom dvorištu, tako da ovde smo, ali ima nas dovoljno i nismo besni, što kaže Čika Kele, tako da ćemo lepo provesti ovaj dan i ove neke sate sa njima, da malo ovoj deci unesemo radost i sreću. Pored vaših udruženja, svakako u organizaciji ovog dana, kako bi sve bilo potpuno, učestvuju i brojne kompanije iz grada Podgorice. Tako je, naravno, iskoristit ćemo priliku da se zahvalimo svima, pre svega našem sveštenstvu što je došlo i sa nama i ove godine održalo molitvu i što smo uveličali ovaj dan, i naravno da se zahvalimo svim sponzorima koji su pomogli i omogućili da se ovaj događaj održi, da ova deca imaju sve potrebno da današnji dan protekne kako treba. Udruženje građana Baštine i budućnost, kao što smo pomenuli, sarađuje sa Udruženjem građana Deca u srcu, ali i sa brojnim drugim udruženjima grada pod Bukuljom, kako bi se upravo održala tradicija i taj duh, da kažemo, nekog starog Aranđelovca. Tako je, mi se trudimo da i od ove godine dosta nas mlađih je postalo član udruženja, tako da ćemo pokušati nekom našom novom energijom i idejama da upotpunimo taj neki program godišnji što se tiče samog udruženja i da uvedemo možda još neke manifestacije, događaje, što kulturne, što neke tradicionalne, da vratimo pod Bukulje, što se kaže.
Jovana je jedna od učesnica danas oslikavanja jaja. Kaži mi, da li si već smislila kako će tvoje jaje izgledati? Pa izgledat će dobro, dobro će da izgleda, mislim, će to da bude da stvarno zbuđujuće će za mene i tako da, zbuđujuće to za mene, super je. Sa čime ćete raditi? Pa naravno sa falomasterima, bojam, temperama, izvinjavam se, ove temperama i sve boje koje crveno je najstanovnije koje treba za kuću i udruženje, naravno. Hoćeš li prvo crveno jaje izabrati za oslikavanje? Da, naravno hoću. Stefane, kaži mi ti kako za sada protiče radionica i sa čime ćeš ti raditi i oslikavati jaje? Pa vidjet ću sa farbom, sa bojom, sa flomasterima i... Hoćeš li se potruditi da jaja budu šarena? Hoćeš li koristiti više boja ili možda da, jednu? Da, više boja. A koju boju jajeta ćeš izabrati za žaranje? Crvenu. I ti ćeš crvenu. Da li ćete možda koristiti sličice, salvete? Hoćemo. A šta ste sve radili tokom prethodnih dana od udruženju? Pa Jeste li učestvovali u radionicama? Jes. Jeste li farbali jaja od stiropora? Koliko je to bilo interesantno? Pa, bilo je. Kako ste crtali sve? Šta si ti crtao, šta si ti radio? Pa evo, ja sam nacrtao kočiju, mislim, evo ovdje, od ovih radova. U voće sam nacrtao. Bravo. Kaži mi, jesu li lepi ovi dani u udruženju kada vas ima više i kada dolaze i deca da se družite svi? Da. Deki, kako ćeš ti danas ukrasiti svoje jaje? Da li si već mislio? Mislio sam kako sam joj feze pojio. Koje ćeš boje sve koristiti? Opalavo. Jaja, dosta jaja ste ofarbali. Posle jaja nosite u Vrbičku crkvu, pa će Aranđelovčani moći da ih dobiju za Uskrs, jel tako? Tako. Kaži mi, imate ovdje i sunđeriće i tempere, hoćeš li slikavati samo sa temperama ili ćeš možda kombinovati i flomastere i tempere? Flomastere. A sličice možda neke, jesi li izabrao neke koje ti se dopadaju? Jesam. Potrudit ćete se sigurno da jaja budu lepa. Da, lepa.